Dobrodošli na kanal Spiritualni, vaš dnevni vodič kroz zvezde. Astrologija nam pokazuje da je univerzum uvek u skladu s našom unutrašnjom stvarnošću. Ovan, od 21. marta do 19. aprila. Ljubav, dinamika u vezi se menja. Partner traži više pažnje dok vi želite slobodu. Uticaj Marsa u lavu unosi strast, ali i moguću napetost u komunikaciji. Slobodni ovnovi, prijatelj iz prošlosti mogao bi se javiti s neočekivanom ponudom za susret. Posao. Danas vas inspiriše nova ideja, ali zbog retrogradnog Merkura u Strelcu izbegnite impulsivne odluke. Dajte sebi vremena da razmislite. Zdravlje. Nesanica može biti rezultat anksioznosti. Pokušajte s opuštajućim čajem od lavande pre spavanja. Savet. Ne trošite energiju na dokazivanje onima koji ne žele da slušaju. Bik. Od 20. aprila do 20. maja. Ljubav. Romantični gestovi donose osmeh na lice voljene osobe. Ako ste slobodni, otvorite se za nova poznanstva. Uran u vašem znaku, iako retrogradan, donosi nepredvidive susrete. Posao. Fokusirajte se na dugoročne projekte. Kolege cene vaš trud, ali pazite da vas ne prenapregnu zadacima. Zdravlje. Unosite više vode i smanjite kofein jer su mogući problemi s bubrezima ili dehidracija. Savet. Imajte strpljenja. Dobre stvari dolaze kada im se najmanje nadate. Blizanci. Od 21. maja do 20. juna. Ljubav. Zauzeti blizanci danas mogu uživati u zanimljivim razgovorima s partnerom. Slobodnima Jupiter u vašem znaku, iako retrogradan, donosi prilike za flert na društvenim mrežama ili kroz neočekivanu poruku. Posao. Vaša kreativnost dolazi do izražaja. Idealno je vreme za predstavljanje ideja koje ste dugo razrađivali. Zdravlje. Bolovi u leđima ili vratu mogu biti posledica lošeg držanja. Razmislite o masaži ili kratkim vežbama istezanja. Savet. Ne ignorišite intuiciju. Vodi vas pravim putem. Rak od 21. juna do 22. jula. Ljubav. Partnerova pažnja danas vam posebno prija. Slobodnim rakovima Venera u Jarcu daje mogućnost romantičnog susreta s osobom iz profesionalnog okruženja. Posao. Saradnja s kolegama prolazi bez većih problema, ali obratite pažnju na rokove. Zdravlje. Digestivni problemi mogu vas mučiti, pa izbegavajte tešku hranu i prerađene šećere. Savet. Verujte svom ritmu. Ne dozvolite da vas neko forsira. Lav od 23. jula do 22. avgusta. Ljubav. Ako ste zauzeti, partner bi mogao tražiti vašu podršku u vezi s važnom odlukom. Mars u vašem znaku donosi energiju i pojačanu strast. Slobodni lavovi, osoba koja vas intrigira već neko vreme konačno pokazuje interesovanje. Posao. Danas ste u centru pažnje. Iskoristite priliku da prezentujete svoje ideje jer će one naići na odobravanje. Zdravlje. Moguća je glavobolja izazvana stresom. Provedite vreme na svežem vazduhu ili se posvetite meditaciji. Savet. Samopouzdanje je vaša snaga. Koristite ga mudro. Devica. Od 23. avgusta do 22. septembra. Ljubav. Zauzeti, iznenađenje koje ste planirali za partnera donosi neočekivano pozitivne rezultate. Slobodni, retrogradni Uran u Biku donosi mogućnost poznanstva s osobom iz neobične situacije. Posao. Perfekcionizam vam danas može biti saveznik, ali pazite da ne zaboravite širu sliku dok se bavite detaljima. Zdravlje. Moguće su poteškoće s varenjem zbog nervoze. U tom slučaju uvođenje probiotika u ishranu može pomoći. Savet.
Fokusirajte se na ono što možete da kontrolišete, a ostalo pustite. Vaga, od 23. septembra do 22. oktobra. Ljubav, zauzeti danas je odličan dan za romantičan izlazak s partnerom. Slobodni, zahvaljujući uticaju sunca u Strelcu, vaš šarm može osvojiti nekoga ko vam već duže privlači pažnju. Posao, poslovni izazov koji se čini komplikovanim može doneti neočekivane prilike ako mu pristupite kreativno. Zdravlje, obratite pažnju na donji deo leđa, moguće su blage upale. Savet, ne budite previše kritični prema sebi, sve ide svojim tokom. Škorpija, od 23. oktobra do 21. novembra. Ljubav, zauzeti partner pokazuje pojačanu strast i želju za povezivanjem. Slobodne Škorpije, susret s osobom koju ste smatrali nedostupnom pod uticajem Neptuna može promeniti vaše mišljenje. Posao, intuicija vam je na visokom nivou. Iskoristite je za rešavanje problema koji vas muči već neko vreme. Zdravlje, povedite računa o krvnom pritisku i izbegavajte kofein ako osjećate nervozu. Savet, verujte svojim emocijama, vodit će vas pravim putem. Strelac, od 22. novembra do 21. decembra. Ljubav, ako ste u vezi, danas se osjećate avanturistički i spremni za zajedničku akciju. Slobodni, sunce u vašem znaku unosi vedrinu i privlači nove ljude u vaš život. Posao, poslovne obaveze vam deluju dosadno, ali rešavanje rutinskih zadataka danas donosi dugoročne koristi. Zdravlje, obratite pažnju na disanje. Suv vazduh može izazvati iritaciju. Savet, ponekad je potrebno stati i uživati u sadašnjem trenutku. Jarac, od 22. decembra do 19. januara. Ljubav, partner vas ohrabruje u vezi s nečim važnim, što vam pruža dodatno samopouzdanje. Slobodnim jarčevima Venera u vašem znaku donosi priliku za romansu s nekim ozbiljnim i ambicioznim. Posao, organizacija je ključna. Razvrstajte prioritete i izbegavajte nepotrebno trošenje vremena. Zdravlje, moguće su problemi sa zglobovima ili manjak energije. Uvedite laganu fizičku aktivnost u rutinu. Savet, ne forsirajte se. Odmor je takođe deo produktivnosti. Vodolija, od 20. januara do 18. februara. Ljubav, ako ste zauzeti, partnerovo nepredvidivo ponašanje može vas izbaciti iz ravnoteže. Slobodne Vodolije, Pluton u vašem znaku donosi duboke transformacije i mogućnost susreta s nekim ko vas fascinira. Posao, ideje koje vam danas padaju na pamet imaju veliki potencijal. Zabeležite ih za buduću realizaciju. Zdravlje, obratite pažnju na unos vode. Dehidracija može izazvati umor. Savet, vaše ideje su dragocene. Ne bojte se da ih podelite. Ribe, od 19. februara do 20. marta. Ljubav, zauzeti danas je idealan dan za dublje razgovore s partnerom. Slobodne Ribe, osoba koju upoznate preko prijatelja može vas prijatno iznenaditi. Neptun u vašem znaku, iako retrogradan, donosi sanjivost i romantiku. Posao, kreativnost je vaša glavna prednost. Iskoristite je za rešavanje izazova na poslu. Zdravlje, povedite računa o stopalima. Moguće su neprijatnosti zbog neadekvatne obuće. Savet, verujte svojim snovima. Oni nose važne poruke. Hvala što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se dopada naš rad, lajkujte video, pritisnite dugme subscribe kako biste se pridružili zajednici spiritualnih i dugme zvonce kako biste dobijali najtačniji dnevni horoskop svakog dana.
Uz vašu podršku zajedno napredujemo. Pogledajte još neke naše videe, predloženi bi vam se možda dopali. Do sledećeg zvezdanog susreta!